slušalci, vreme je za dnevnik Kosovske medijske asocijacije. U Kosovskoj Mitrovici uvedeno vanredno stanje. Da li budućnost vidite ovde na Kosovu? Ne. Ne. Uopšte ne. Što se tiče Srba, ne. Šta vam se nešto najlepše desilo u zadnjih dana? Najlepše što se desilo dve nedelje nije nestajala struja. Sanjama, ne da prolazim kroz neku maglu.